uručena donacija grada Požarevca policijskoj upravi Požarevac. Rekonstruisano dečije odeljenje opšte bolnice s pozorskim donacijama. Pad temperature i zahlađenje, popodne kiša, moguće nevreme i pljuskovi. U petak je obeležen završetak radova na dečijem odeljenju Požarevačke opšte bolnice, pomognutih sponzorskim donacijama, uglavnom privatnika. Ovim donacijama su poboljšani uslovi za boravak najmlađih pacijenata. Dr. Danko Nikolić, direktor opšte bolnice Požarevac, se zahvalio sponzorima. Razlog našeg današnjeg okupljanja je, možete i sami da primetite, to je renoviranje dečijeg odeljenja uz pomoć naših dragih donatora. Na dečjem odeljenju dosta toga urađeno, urađeni su kompletni podovi, urađena je zamjena prozora, nabavka držača za temperaturne liste, zatim materijali molerske radove, onda urađeno je jedno kupatilo urađeno kompletno, dobili smo nove panoe za decu da uveselimo sobe. Primetili ste da je hodnik ukrašen, da nije više onako dosadan, već je veoma prijatelj dok se dolazi na odeljenje, bar malo da poboljšamo. Zatim da pomenemo bucko klima. Jednu klimu smo dobili tako da će se stvoriti ovdje bolji uslovi, SBB kablovsku i dobili smo jedan televizor da bi naša deca imala bolje uslove u svemu ovom. Najveći donator svega ovoga, moram da ih pomenim, na prvom mjestu to je parket iz Požarevca, materijali gradija vodootpornog poda u vrednosti od 1.100.000. To je ovaj pod na koju stojimo. Zatim zanatsko-trgovinska radnja Universavić Požarevac, 17 komada noćnih stočića, onda Pronova Plus, 20 komada držača za temperaturne liste u vrednosti od 35.880 dinara, trgovinska radnja familiji Kalčić iz Požarevca, materijal za molerske radove u vrednosti od 11.300 dinara, Luna d.o. Požarevac, televizor Samsung u vrednosti od 6.000 dinara, samostalno izdavačka štamparska radnja Kompromis dizajn iz Požarevca, 12 zidnih postara u vrednosti od 3.000 dinara, zatim DM International d.o. Bratinac, podne pločice, tuš, kada i materijal za tuš u vrednosti od 9.200 dinara, onda videli ste sami odle poslikano hodnike, uradili su vaspitačice Ljubice Vrebalov, obdanište Ljubice Vrebalov, zahvaljujemo direktorke. Zatim Bucko klima, Bucko firma u vrednosti od 31.000, SBB nam je obezbedio kablovsku televiziju, a i bolnica se uključila u akciju renoviranja odeljenja, tako da smo zamenili prozore u vrednosti od 140.000 dinara. Znači, veoma lep povod. Nadam se da će ovo izazvati i neke druge ljude voljne da pomognu, jer sve ovi ljudi što su uložili, što su želeli da ulože, vidi se ovde, nigde nije ugrađeno na drugom mestu, nego onda gde su oni upravo želeli. Ja im se još jednom zahvaljam ispred bolnice, da ih pozdravim, da ih čestitam na ovako humanom gestu i nadam se da će ovaj njihov gest, kažem, da inspiriše i druge ljude da ulože u bolnicu, jer ovo je ne samo naš dom, nego i dom ljudi koji dolaze ovdje, koji se leče. Trebamo stvoriti uslove za sve nas. I to tako moramo da prihvatimo. Ako prihvatimo to, bit će lepše. Ovo sve daje jednu težinu, još veću težinu, jer nismo više bolnica, mislim, koja je na posljednom mestu u Srbiji. Sa svojim radom, trudom, svi ovdje zaposleni, koje stvarno moram da čestitam, dižemo ugled i renome ove bolnice, tako da se i popravlja slika o ovoj bolnici i šire, ne samo u Požarevcu, u gradu, okolini i šire. Tako da, nadam se, a mi će svi da se potrudimo da ove renome još više podignemo. Ono samo što bih iskoristio ovu priliku da pomenem da je pre dva dana potpisan sporazum u Rumuniju o prekograničnoj saradnji, projekat vezan za renoviranje, u stvari završetak nove, takozvane nove bolnice, koje će biti realizovan u periodu 3,5 godine. Pripremni radovi će već krenuti veoma ubrzo, dok stignu svi ugovori i nadam se da će
ćete na konferenciji koja će biti organizowana, međunarodna konferencija, dobit ćete sve detalje vezane za taj projekat. Zahvalnost je izrazila i načelnica dečijeg odeljenja, doktorka Danica Nedeljković. Ja bih također htjela da se oglasim sa par reči. Najprije da izrazim zahvalnost našem direktoru, doktoru Danku Nikoliću, koji je imao puno razumevanja i od koga smo dobili veliku podršku za ovu akciju renoviranja dečijeg odeljenja. Našim dragim donatorima zaista sam od srca zahvalna u ime ovih naših malih pacijenata, u ime dečijeg odeljenja, osoblja dečijeg odeljenja i u svoje ime. I zaista naišli smo na jedan prijatan odziv. To su u stvari ljudi jednog velikog srca koji su ovim svojim gestom i ovim svojim doprinosom pokazali svoju ljudsku veličinu. Vidite i sami, dečije odeljenje je zablistalo u nekom novom lešnom sjaju. Potrudili smo se da ovi naši mali pacijenti imaju što prijatniji boravak. Uglavnom je to kratkotrajan boravak, ali bez obzira na to i on utiče, ovakav jedan prijatan ambijent utiče na njihovo brže ozdravljenje. Još jednom zahvaljujem se od srca dragim, dobrim ljudima, našim donatorima i želela bih ujedno da ovo bude apel našim sugrađanima i javnim preduzećima da se priključe nekoj daljoj donaciji, jer su nam zaista potrebna i dalja sredstva, svaka donacija nam je bitna, bez obzira na njegov, znači na vrednost, u smislu potrebna su nam sredstva radi nabavke medicinske opreme koja je neophodna za liječenje i dalju dijagnostiku dece da omogući njegovo pravilno liječenje i opet kažem što kraći i prijatniji boravak ovde. Još jednom zahvaljujem se i vama što ste propratili znači ovaj naš događaj, vama medijima, svima donatorima, direktoru, osoblju našeg, odnosno mog rukovodećeg kadra, odnosno da kažem i dečije kolektiva, što je imalo strpljenje da sve ovo iznese i nadam se da ćemo i mi kao osoblje da opravdamo poverenje, a naši mali pacijenti da će da budu zahvalni svima vama na ovako velikom trudu i što ste ulepšali ovaj ambijent. Hvala vam još jednom. Predškolska ustanova Ljubica Vrebalov je također učestvovala u akciji renoviranja dečijeg odeljenja. Predškolska ustanova Ljubice Vrebalov ima veoma lepu saradnju sa opštom bolnicom u Požarevcu. Prošle godine u septembru smo otvorili grupu za decu koja su na bolničkom lečenju i na taj način potrudili se da im ulepšamo svaki provedeni dan u bolnici. Vaspitači pripremnog predškolskog programa su sa zadovoljstvom oslikali hol ovde koji ste upravo mogli da vidite. Zahvaljujemo direktoru i osoblju dečijeg odeljenja na veoma lepoj saradnji i nadamo se dugogodišnje saradnje nadalje. Hvala. U ime svih koji su se odazvali pozivu za donacije, obratila se direktorka iz vodne kuće Luna. Meni je zapala ta čast, evo, ispred kolega, prijatelja koji su učestvovali u akciji, da se zahvalim pre svega na dobre volje, lepo energiji i razumevanju koje su imali za uslove u kojima se dečje odeljenje nalazilo. Sticajem okolnosti sam boravila sa svojom ćerkom u martu mesecu. Ovde imala prilike da vidim kako je to izgledalo i zaista sam smatrala da naša deca ne treba da borave u ovakvim uslovima. Ta lepa reč i lepo objašnjenje kolegama, prijateljima, sjajnim ljudima i firmama iz ovog grada je dala rezultat. Pre svega ja sam izuzetno ponosna na sve ljude koji su ovde učestvovali i ovaj dokaz da može. Sa malo truda, sa malo volje, da stvari mogu da se promene, nije pitanje iznosa, nego dobre volje. Svako može da doprinese na način na koji može. Znači, neko je štamparija štampala postere. Oni nisu dali novac, oni su uradili ono što rade. Oni koji prodaju keramiku, dali su oni svoj proizvod. Tako da se svako uključio na način, SBB recimo je dao svoju uslugu gratis ovde. I svi su reagovali na lep i pozitivan način. Zaista mi se nije desilo da sam bilo koga pitala da je rekao ne želim ili neću ili ne mogu. I to je, mislim da je to važno da se kaže da svako naše malo može da bude jedno veliko, jedno mnogo za ovakve situacije. Eto, izuzetno sam ponosna na sve nas, na osoblje bolnice koje je to prihvatilo i nastavilo, znači ne samo ono što sam ja smatrala da mogu da uradim i da pozovem, nego i dalje, tako da su se priključili i drugi ljudi, tako da je cijela ova akcija dobila jedan zaista lep odjek tome. Ja se nadam da će ovo biti prvo odeljenje
ovako sređeno, da će se onda naći još neko ko će pokrenuti još neko odelenje ovde. Eto, u ime dece koje su ovde, hvala svima. Najveću donaciju dao je Dejan Dinić ispred firme Market Parket. Kao predstavnik Market Parketa želim da se zahvalim direktoru i osoblju bolnice na ukazanom poverenju i eto, tom donacijom smo i mi kao preduzeće Market Parket želeli da ulepšamo deci boravak u ovoj ustanovi. Svoje mišljenje je izrazila i majka pratilac pacijenta Mitić Dušanka. Da kažem, pošto sam sa svojim detetom ovde dugogodišnji pacijent na dečjem odelenju, da pored dobre usluge osoblja i kvalitetnog, ipak je bitan i prostor u kome se boravi. Zato apelujem na sve koji su u mogućnosti da doniraju, jer ipak su deca najveće bogatstvo. Da nam boravak bude prijatniji i finiji, znači sve je bitno, svem usluge, bitan je i kvalitet i uslovi. U petak je u prostorima odeljenja saobraćajne policije Policijske uprave Požarevac potpisan ugovor o uručenju donacije grada Požarevca Policijskoj upravi Požarevac preko Saveta za bezbednost saobraćaja na putevima. Oprema koja se sastoji od baterijskih lampi, treptača, fotoaparata i prateće opreme u iznosu od 300.000 dinara donirane za potrebe odeljenja saobraćajne policije. O donaciji je govorio Dragan Stanojević, predsjednik Saveta za bezbednost saobraćaja grada Požarevca. Pa evo, okupili smo se danas ovde jednim lepim povodom. To je jedna donacija policijskoj upravi, odeljenju saobraćajne policije Požarevac u pogledu opreme koja je neophodna saobraćajnoj policiji da vrši svoju redovnu delatnost. Pre svega bih hteo da istaknem jednu dobru saradnju gradske uprave, Saveta za bezbednost saobraćaja na putevima grada Požarevca i odeljenja saobraćajne policije Požarevac. Svakako tome treba da zahvalimo i jednoj dobroj saradnji sa načelnikom odeljenja saobraćajne policije Draganom Ristićem, koji je i član Saveta za bezbednost saobraćaja, ali je svojim znanjem, svojim iskustvom je sigurno doprineo da sam rad odeljenja saobraćajne policije bude kvalitetniji i bolji, a takođe je dao i svoj doprinos u radu Saveta za bezbednost saobraćaja na putevima grada Požarevca. Savet za bezbednost saobraćaja ima određena sredstva sa kojima raspolaže, pravi svoj finansijski plan za svaku godinu i na taj predlog saveta gradsko veće donosi odluke o raspoređivanju tih sredstava. Sredstva koja su zato namenjena za poboljšanje u bezbednosti u saobraćaju su od naplaćenih kazni na teritoriji grada Požarevca i svakako da su najviše tome doprinuli saobraćajni policajci. U ovom slučaju opredeljena su sredstva za tu opremu i ta oprema se sastoji od baterijskih lampi, treptača, zatim fotoaparata i prateće opreme za rad, znači, saobraćajne policije. I saobraćajni policajci imaju velikih problema, znači, u radu, njih nema dovoljno da bi mogli da pokriju celokupnu putnu mrežu koju pokriva grad Požarevac. Tu su lokalni putevi, tu su državni putevi, ne mogu da se pronađu, da se nađu na svakom mestu kako bi delovali i represivno i preventivno, ali je ovo, znači, mala pomoć kojom će oni moći da malo poboljšaju svoj rad. Istakao bih i to da je saobraćajna policija imala odlične rezultate u prvih 6 meseci, da, što je analizirano i rečeno je, znači, da su to rezultati na zavidnom nivou. Sigurno da je leto, kao i svako drugo godišnje doba, interesantno za odvijanje saobraćaja, ali u ovom slučaju
mladost i iskustvo dolaze do izražaja, tako da se desili par saobraćajnih nezgoda koje su i imale ljudskih žrtava. Nadamo se da ćemo i u buduće dobro sarađivati sa odeljenjem saobraćajne policije. U postupku je takođe nabavka jednog motocikla koji će omogućiti da se još bolje vrši kontrola u saobraćaju. Nadamo se da će do kraja meseca sigurno doći do realizacije i tog dela. Posle potpisivanja ugovora o donaciji, zahvalnost je izrazio Dragan Ristić, načelnik odeljenja saobraćajne policije u Požarevcu. Pa evo, ja se zahvaljujem ispred policijske uprave Požarevac, gradu Požarevcu, gradskom veću i savetu za bezbednost saobraćaja na putevima grada Požarevca na ukazanoj donaciji. Ovo sredstvo koje ste svi snimili i videli o čemu se radi, bit će korišćena u noćnom radu, znači u kontroli i regulisanju saobraćaja u noćnim uslovima. Biće takođe korišćena tokom vršenja uviđaja saobraćajnih nezgoda, gde smo, znači, dobili stvarno kvalitetna sredstva, znači najnoviji digitalni aparat sa spoljnim blicom i tu su dva treptača za obezbeđenje lica mesta. Znači, još jednom hvala predsedniku saveta. Jedinice Vojske Srbije izvodit će 14. augusta u periodu od 7 do 18 časova vežbe bojno-minsko-eksplozivnim sredstvima na poligonu Mogila. Iz vojske podsjećaju građane da je tokom trajanja vežbe strogo zabranjen svako kretanje, zadržavanje i boravak ljudi kao i stoke, motornih vozila i stočnih zaprega u navedenom prostoru. Aktiviranje minsko-eksplozivnih sredstava dovodi do doleta materijala koji se ruši, zemlje i kamena, što može biti opasno po život lica koji se ne pridržavaju ovih preporuka. U Galeriji savremene umetnosti otvorena izložba kaligrafskih radova Violete Marković. Autorka je član ULIS-a Milene Palović Barili, a u Požarevačkoj galeriji sa imenom čuvene srpske slikarke radi kao viši vodič. Do sada je samostalno izlagala 6 puta i učestvovala na više od 50 kolektivnih izložbi. Prva znanja tehnike krasnopisa stekla je još u osnovnoj školi, povlačeći kose, prave i uspravne linije. Kasnije u drugim vrstama školovanja uobličila je i izgradila svoj stil. Uglavnom radi na srednjim formatima koje ispisuje kaligrafskim pismom u srednjem bloku. Likovno predstavlja inicijalom, geometrijskom i floralnom ornamentikom. Najčešće radi na kartonu kombinovanom tehnikom tuš, tempera, akril, kafa, čaj, kombinacijom različitih vrsta pera, žilot, ato, rona, gušće, trska, rekla je Biljana Milosavljević Pićurić otvarajući izložbu. Pored namere da očuva bogatstvo ove tehnike, umetnica želi i da probudi radoznalost kod posmatrača, da ukaže da ćirilica nije nešto anahrono, izumrlo, nešto čega treba da se stidimo, već da prihvatimo kao kulturno blago naše nasleđe, pismo i jedan od temelja identiteta. U Požarevcu i Kostolcu za sutra se očekuje pad temperature i kiša uz nevreme i pljuskove. Najviša dnevna temperatura iznosit će oko 35 stepena.